Evo Nada je naša drugarica, ona je budući predškolac, poći će u objekat koji se zove. Nada, da li znaš kako se zove ovaj objekat? Kako se zove ovaj vrtić? Pa... Bubamara. Ti si, Nada, prvi put ovde. Kako ti se čini za sada? Jel ti se nešto dopalo posebno? Da nam ispričaš šta je to? Pa, dopada mi se, na primer, oni tamo baloni. A šta ti misliš da ćeš ti da radiš u predškolskom? Pa, ja mislim da ćemo nešto da nam da učiteljica da crtamo, pa tu malo da si igramo, pa ponovo. Na čemu se ti najviše radiš, crtanju ili učenju? Crtanju. Nikola je takođe od danas predškolac. Nikola, šta ti misliš da nam ispričaš za naše gledalce? Šta ti misliš da se radi u predškolskom? Šta treba da se radi? Pa mislim da samo treba da učiš, da jedeš i da si igraš. Jesi ti isplanirao da budeš dobar i poslušan? Da. Šta voliš da učiš? Šta ti se do sada čini kao najzanimljivije? Slova, brojevi? Brojevi. A jel voliš ti neki sport? Fudbal. Bravo, jel poznaješ već drugare koji će biti sa tobom ovde u Bubamari ili ćete se tek upoznati? Tek ćemo se upoznati. I Dunja je od danas predškolac u objektu Bubamara. Dunja, kakva su tvoje očekivanja? Šta ti misliš, šta ćete vi ovde da radite? Da se igramo, da pišemo, da se... Raduješ da ćeš da provodiš vreme sa drugarima. Ti, Dunja, ti nisi išla u vrtić, jel tako? Sad ćeš puno biti sa drugarima. Šta misliš da će, čekaj ćete najviše da se igrate? Hoćeš ti njima nešto predložiš? Danas ćemo da se... Neku tvoju reču koju ti voliš. Volim da se igram žmurke. Znamo to ja. A jel voliš neki sportić, Dunja? Da. Fudbal. Drugar koji se zove Lav će biti deo ovo sjajnog tima u Bubamari koji će činiti predškolsko odeljenje. Lave, šta ti očekuješ da ćete da radite ti drugari ovde u predškolskom? Pa, očekujem da ćemo da radimo, tu radne listove i da će nas prošetati malo napolje. Lave, ti si se puno pripremio. Reci mi, šta više voliš? Slova ili brojeve? Brojeve. Naša sugrađanka Slavica Janković je mama koja danas ima dva početka. Mama koja ima jednog prvačića i jednog predškolca. Kako protiču ovi početci, kako ovi prvi dani? Za predškolca je sigurno lakše, a prvačić probija led. Pa znate kako, što se tiče prvaka, već je euforija danima u kući, a predškolac je ovde u vrtiću već treća godina, četvrta u stvari, i ona to je prihvatila sasvim normalno, nikakav stvarno, niti tenzije, niti bojkotovanje, jedva je čekala da krene, da se postane predškolac i to je to. U kojem uzrastu su vaša deca krenula u vrtić? Pa kao male sa 12 meseci, jedna, druga sa 15 meseci je pošla u vrtić. Ja sam počela da radim i oni su počeli dolaze u vrtić. Vi ste zaposlena mama i pravi ste primjer za naše gledalce kako se usklađuje rad i roditeljstvo. Koliki značaj i kakvu ulogu imaju vrtići u pomoći zaposlenim roditeljima? U mom slučaju baš veliku ulogu, jer dosta vremena provodim u vrtiću dok smo i ja i suprug zaposleni i naravno tu se znači baš pokazalo kao odlična stvar i što su upoznali novo društvo, što su socijalizovali se nekako sa tom decom i sad kad je to krenulo prvi razred, starija devojčica uopšte nismo imali problem, znači naučila je neke osnovne veštine da zna, da vlada, da slova, brojeve, što ja znam i pesmice, sve se nekako... To neko vreme, provedeno u vrtiću je kvalitetno vreme koje je provela. I kažu da su prijateljstva stečene u vrtiću za čitav život. Vaša deca koliko lepih uspomena donose kući i utiske o drugarima? Super su utisci, dok su bili u vrtiću već su odlučili ko će s kim da sedi sad u klupi u prvom razredu, tako je baš danas i bilo, sve se znalo ko će s kim da sedi, kako nastavljaju dalje i mislim da će to za ceo život ostane tako.